Na Sremske Karlovci se igra žmure i zuke. Kažu, dođite gospodine Bajiću po vaš dokument, bit će gotov posle 12. Ja dođem, kaže, ne možete. Ne možete posle 12 primiti. Ko? Pa reko, ne možete mi. Ja se prišunjam i šta zatičem? Krile, njegov radnik, centralni radnik, igra zuke i žmure, udaraju jedni druge rukama. I uzimaju 2,5 sata, njih 100 u Sremskim Karlovcima, uze i državi Srbiji, bekelje se, uzimaju pare, pišu da su radili do 3. Je li rad ako neko igra zuke, žmure i toga? To nije rad, to je nerad. Molio bi lepo državu Srbiju da sve te pare od tih radnika koji su bili popisani ovih zadnjih 10 godina vrati nazad u budžet, ali kako? Lepo daj im na kuću svotu novca koju moraju da isplate do tad i tad. A ne da mene jure socijalno ugroženo, da ja mojim ćerkama koje mi u životu zdravo nisu rekle, koje su mi ukradene na našim usrano lustriranim sudovima, ne do Bože Evropska unija da vidi naše sudove i advokate, da molio bi lepo da ti ljudi koji su budžet krali u opštinama da vrate pare, svaki radnik ovih 10 godina da uplati u budžet Srbije 350.000 dinara. Svaki radnik. Od A do Š. Svi su krali. Znači, od 12 do 3 su prikazivali da rade, ne rade. Popiju kafu, malo prime ljudi do 1. Ma kaki do 1 da rade? Do 12, pola 12 radi, beže. Imaju vam pauzu, jedno od pola 9 do pola 10 bude po sat i po pauza. To vam je isto u zdravstvu, policiji, u svim ustanovama Srbije. Zato smo mi propali, a da vi to lepo naplatite njima tu zajebanciju na državnom budžetu, oni bi vrlo brzo počeli ili da rade ili da traže drugo radno mesto. Tako vam se to lepo raščišćava ogomila za smeće. Znači, vidite ovo, primjera radi. Ovo je milicija. Iš, ne može više. Ne može 800.000 pandura. Dosta 5.000. Ovo su vam opštinski radnici. Njih u Srbiji ima 1.000.000. Iš, ne može 1.000.000. Kakav 1.000.000? Opštinskih radnika dosta 20.000. U svakoj opštinici po 20, 10, 5. Dosta. Kompjuteri ni krade. Šta su ovo? Gradsko zelenilo. Iš, ne može toliko, brate, niš ne čistite. Pa šta vidite šta je smeće kako radi gradsko zelenilo? Tako se Srbija čisti Ivice Dačiću, tako se Srbija čisti svaki premijeru koji dođeš ili tomo, nije bitno ime. Imena su najmanje bitna. Bitan je način čišćenja. Znači, ovo je gradska plaža Sremski Karlovci, razvikana, ja došao prvi put da se okupam, vidite, vidite. Pogledajte samo u komunalnom koliko je zaposleno cigana i ko je glasao za Milenka Filipovića, poroverite glasačka lisića i ko je dobio 2000 dinara. Vidite kako Milenko došao na vlast, da 12 godina vlada. Hoćete da bude Tito, čovjek dva infrakta ima jadnik, pa njemu trebaju dva doktora, pored, ne daj Bože, pored njega, da bi on radio. Zašto je on dobio dva infrakta? Po zato što je zateko opštinu, prethodni gradonačelnik, narkoman bio na marihuani. Odete kod gradonačelnika prethodno, Kosijana koji moja, ali Bože, hvala Bogu, ja ne duvam joint. On se naduva jointa, on vam bude u ovoj, u muzeju, ne izlazimo neku ljubavnicu. Tamo su opštili. I to vam je prethodni, kako se Grego zvao prethodni gradonačelnik, evo, ne znao, neki na, proverite u knjigama, neki bre, mlad, visok, bradicu ima, pojma nemam, čovjeka kad nešto pitaš, ništa ne zna, pazite, gradonačelnik kojeg ništa ne zna, Milenko kad ga nešto pitaš, on vam trči u stepenice, kaže nemam vremena, ja, žurim, ja kad ga pitam kako si kupio tolika kola besna pred izbore kad je nosio dva put po 5.000 eura u džepovima da podmiti cigane, on potrči i pobegne kao zmija od đavola. A zašto je bežao? Pa ja bih vidio pare u džepovima. Ivice, ti to najbolje znaš kako se pare, mislim, kofer ovo ono 300.000 eura. Ti to, Ivice, znaš, brate, dođi pa reispitaj to. Evo vidiš, ovo je neki brod pre Marije i Terezije. Znači, zar mi komunističke zemlje moramo da smo osuđene da živimo kao bušmani? Kao bušmani. Evo, centralni deo plaže. Ovde treba dođe neka grupa da svira, ja sutra zovem neke DJ-eve. Ko će ovo da čisti? Pa Milenkova, onaj potparov će kasti živ kuzni pa čisti. To su taki ljudi, ne ništa da rade. A po 150.000 im slatko države. Pogledajte. Fekalija. Strašno. Znači, oni su dobili 150 kopalja iz Evropske unije da nabadaju smeće, oni gradsku plažu ne nabadaju. Tu mi čovek kaže, još jedna deponija, ovo je jedno 50. deponija, molim vas, ja ću ovaj spot nazvati 50 deponija na plaži Sremski Karlovci. Pogledaj, jel ovo, šta je ovo, torta? Ovo je torta, ovo je Milenko napravio tortu građanima Karlovaca. Šta je ovo? Još trudla s makom, hvala Milenko, baš voliš građane. Ti si divan, Milenko.
Nisam znao. Jo, pogledajte šta nam je kupio. Prirodnu vodu, pogledajte. Jezda je čep malo neko odvrnuo, pa malo iskapljao. Vide, on je tako nama pripremio da mi otvorimo plažu. Vidite vi šta mi imamo ovde hrane. Pa on je super čovek. Nisam ni znao da je on humanista. Nije ni čudo ta dva infrakta što je sklepio. Bože mi prosti. No, da mi krenemo dalje. Ovde kaže mi čovek da imaju 3-4 čvora za vodu. Kaže, nikad nisu odvrnuta. Kaže, pare su otišle u drugom smeru. Paste, ima kanalizacioni čvor, je gurno po sredini plaže da izvuče tu gde se građani kupaju. Ako on to gurne, ja ću gledati da Srbiju zaključaju kao logor za sva vremena. Da je zaključaju, brate mili, kao jedan logor gde će ovde osuđenici Evropske unije da plaćaju kaznu sa narukvicom. Ovo je sramota. Sremski Karlovci, 9000 godina star grad, po sred srede hoće govnarnik da ide. Ne može. Proverite kuda taj govnarnik ide, on ide do ovde. Ja vam preporučujem da ga u njegovu kuću direktno u sred spavaće sobe da ga vi tamo da silazi sva ta fekalije Karlovačke, pošto je toliko on ovih 10 godina Karlovčane u sred je stavio par saksija cveća u centru, malo klupica i čovek 10 godina se oznao srediti Karlovce. Teško mi par saksija staviti. Pa to se uradi za mesec dana. Za mesec dana se to uradi, a ne za 10-12 godina. Dvorsku baštu, pričao sam vam kako je radio. 300.000 eura investicija, jedna koliba, malo klupalica, lizalica, klackalica. 300.000 eura, oni Dinkić. Proverite Dinkića, molim te, stanove, džipove i te stvari. Dinkića, dobro proverite, jel krije li ili krije ta Lija, kao i Filipović. Kriju oni debelo. Oni će vam prikazati da sam ja kriminalac. Ja jesam kriminalac. Kriminalac sam, vidite šta sam ja ovde, ja sam načio, ja sam pojao ovu tortu, popio sam ovaj sud, ja sam sve to sa gradske plaže u Sremskim Karlovcima. Vidite šta je tu fekalija. Sve sam ja to pojao, popio, požderao. To je Milenko Filipović. Evo sad ću malo zaći, pošto čujem, kažu, ja pitan, jel ima peska, jel stavio pesak, kaže, stavio je pesak. Pogledajte koliko on misle, ali mi smo, pazite, Dunav prirodno ima pesak. Njemu je teško da prirodni pesak iz Dunava proseje, osuši i stavi na obalu. Pa to je posto smešan. Pogledajte, je li to pesak? Molim, je li ovo gradska plaža starog grada 9000 godina? Pogledaj, je li treba ovde da deca se kupaju? Šta da radi? Ruke u blatu. Predmet ruka u testu. Pa šta će on prodati Nemcu sa rukom u testu, sa tim predmetom? Pa prodat će mu ništa. Može samo dupet, Bože mi oprosti da mu okrene. Kaka ruka u testu, ko izmisli taj predmet, da Bog da mu ruka ceo život bila u testu. Mi treba da uče internet sajtove, da prave, da prodaju internet sajtove, da uzimaju dnevno 30 eura na Hotmail 5 jeziku sad. Nemojte ih učiti Hotmail 1 ili C+, to je zaostalo, nemojte decu učiti demagogiji. Pogledajte, je li ovo kereće šapa? Šta će ker na gradskoj plaži? Strašno, znači fekalije, šta smo rekli, smeće, hrana, kanalizacioni čvor, evo prilaz da priđemo u Dunavu da se okupamo, ajde da priđemo, mi smo turista sad, engleski, došao je na exit, čovjek zaluto vina da proba, povraća mu se od vina, slagali ga, vino odvratno, Karlovčani su inače poznati po istini, pogledajte, na čega on naleće? Ja sam samo meru predostrožnosti krenuo, ovo je stopa duboka po metra, šta mislite tamo, tamo je metar, lomiz, glob, lomiz i... Klinika u Novom Sadu, opa, pacijenata engleske funte dolaze. Ko je kriv, kašće, niko nije kriv, ko te tera da se kupaš tamo? Eto, to vam je Milenko Filipović, čovek podmitio cigane da 12 godina vlada i sad će njemu malo biti sumnjivo što ovo ljudi gledaju. Sad će on platiti ljude da dislajkuju ovo na internetu, da viču dislajk, kao ne vole ovo. Ljudi ne vole čistu plažu, ljudi vole prljavu plažu. Znate, mislim, to je tako u Srbiji. Ljudi vole turski pink da slušaju pesme. To su pesme in, da dečica sa 10 godina legnu čiči od 60 godina i da vode ljubav. To je in u Srbiji. Celo selo šmrče belo. To su edukativne pesme, tekstovi ala Branko Radičević. Bože mi prosti, nek mu laka duša. Pogledaj, mravi. Znači, smeća na svakom ćošku govna. Govna nisam smela da snimam zato što govna i gledaju. Govna ovo i gledaju. Bože mi prosti, čast izuzecima, svaka čast par momcima koji ovo gledaju, ali ovo govna najviše guraju se gledaju zato što se boje za svoje dupeta.
da će ostati na radnim mestima.